Aber das Thema Auto, ich weiß es geht. Strane stoji dobro. Opa! Opa, bato! Jo, mama! Jo, telefonče! Jo, što je ovo, 15-ica? Jo, brale! Svakom učasti. Evo, snimam sad sa nov telefon. 15 Pro Max. Kako dobra kamera, čoveče. Zove me taj lik što sam kupio auto od njega. I počeo nešto na švajcarski. Eš, haš, hoš, krči. Ja kažem, batali prijatelju, ništa te ne razume. Loš mi ovdje signal u selo. Aj, ćao. Zovem ponovo. Engleski nešto, kaseta, money, telefon, kila, ju, nešto, kakva kila, bre, imam kilu, treba da operišem, otkud on zna, nešto, I kill you, šta bre, money, reko ti bre, to, dobro si poslao ovaj telefon, taman da se snimam, lepo, a nemoj si ti sikiraš za moju kilu, taman ove pare, što si zaboravio u auto, tamo malo da ga sredim, malo šminkeraj. Da liči na nešto, mog se malo vozim u aleto. A nemoj si sikiraš za moju kilu. Hvala ti. Aj čao, rekao. Tako bi kaki bre, ovi švajcarci, sve mu ludi bre, ludilo. Kupiš auto i on ti još stavi pare u kasetu, kao da imaš za trošak. I telefon pošalje čovjek još. Dobri ljudi, svakom času. Gospodine.